To ću ti ispričati jednu situaciju gde je bilo neko veće društvo. Ja nisam imala pojma ko je to društvo, šta to. I on je meni rekao, idemo na rođendan jedan, hoćeš sa mnom? Ja sam rekao nešto, ajmo, kao idemo, super, kao ideš sa mnom, kao da ne idem sam. Ja sam rekao, okej, ajde, idemo. I ništa, mi smo došli tu. Ili, šta su bili možda nekih pola sata? Sat, ja sam se vratila kući, on je ostao tu. Da bih saznala kasnije, i to baš kasnije, da je on uzeo novac zato što sam ja tu došla. Da. On te podveo? Pa, znaš šta, on je uzeo novac samo da bih ja bila u tom društvu. Da. Eto. Aha, samo znači, čekaj, da te... Da pa da me pokaže da razumeš da sam ja bila u tom društvu. Neko je hteo da ja budem u tom društvu. Aha. On je rekao, okej, ona će doći, ali ti meni treba da daš. I on je to naplatio tvoj dolazak, uzeo pare, a ti nisi znala. Kako si saznala? Saznala sam preko tog dečka, uopšte, što mu je dao taj novac. Aha. Ja sam rekao, ti, što pričaš ti? Pa kao je, pozovi ga i pitaj ga. I ja ga pozivu, i on kao, nisam. Ja sam slušao, kaže, jeste, kunim ti se, ja sam u tome. Za koliko para si došla da nisi znala? Nisam, kao zato samo da se ja pojavim tu i kao ja mogu da je dovedem, ali kao časti me. Eto, bukvalno je tako bilo. I onda sam ga prekrižila bukvalno i više se ne družim s tim čovekom. I kad smo se sreli više posle toga. Ali sam imala baš loša iskustva sa tim nekim. Jer ja se mislim da su mi prijatelji, svi mislim da će mi pomoći. I onda sam smanjila totalno ovaj krug prijatelja i sad imam stvarno prave prijatelje u sebe i to je to. Koje ne menjam.